Jebaću te u usta, smradušo, jednom nogom si u grobu. Jezivi okršaj Mine Vrbaški i Tare Simov. Pokrenuta je tužba protiv tebe. Mina Vrbaški i Tara Simov rešile su da se obračunaju pred svima, pa napravile karambol usled Bele kuće Zadruge 3. Manekenka je bila nezaustavljiva kada je čula da je Minina majka pokrenula tužbu protiv nje, zbog već postojećeg sukoba između devojaka. Ja tebi ni jednu ružnu reč nisam rekla. Tvoja majka je bila sa 4 zadrugara. Ti meni ne možeš da pričaš da si poštena. Ti jesi dobra, ali ja tebe ne poštujem, rekla je Tara. Ti mene ne možeš da isprovociraš, smradušo jedna. Jebaću te ja u usta, klošarko jedna. Jednom nogom si u grobu. Mama je pokrenula tužbu protiv tebe. Uzvratila joj je Mina. Ne čačkaj me, ne okreći ljude protiv mene. Meni si ti pomogla da ja shvatim ko me voli ovde. Idi puši Đoku za 20 evra. Klošarko raspala. Bila je žestoka Tara. U tom trenutku obezbeđenje je uletelo u reality kako bi ih razdvojilo i sprečilo eventualni fizički kontakt.